Halo. Halo. Halo, ko je? Iz Zemuna, ne bih sebe da imenujem. Dobro, evo mi ćemo se imenujemo Ali Pop svi i Enes. znamo si iz Zemuna. Jeste, Pop i Enes ovde pričamo još nekih 20 minuta o tome šta ste najsmešnije, najčudnije, najstrašnije radili u pijanom stanju. Da vas čujemo. Prvo ovako, slušalci su katastrofa, ja ne znam, stvarno njihove priče su užas. Evo da skratim priču, da vas ne smaram i vozim. Ajde. Živim u Zemunu i imam stan u 2 nivoa, gornji nivo je terasa i stalno blejim sportacima tu cirkam konstantno. Dobro. Patilo je dole i kad god treba da idemo u to da se lakšemo, svi šuramo s terase, iskreno. Dobro. To naravno smeta komšijama, već katastrofa je, slađe i ostalo. Jedno večer svi su izašli, cijela ekipa u grad, ja sam ostao u gajbi. Razvalio sam se, baš katastrofa i naravno mrzalo me da stiđem dole u patilo, a da bi ispoštao komšiju šta ću, olakšam se u tetrapak od soka. Nastavim da pijem, odvalim se kod svinja, zastavim na terasi, upekne sunce. Ja želam posle alkohola. Srećan do jaja što ima soka i šta da vam kažem, nategnem Bato. Tako da. Bato, ja te aplaudiram. Imao sam epizodu da sam došao kući, izašao sam u grad s patikama, vratio sam se bez patika. Imao sam i ja jednu takvu epizodu, imao sam samo jaknu, nisam znao gde mi je duks i majica. Ali uopšte. Ja sam kretao sa majicom, vraćao sam se sa kaputom kući, nikad mi nije bilo jasno kako, ali tebi hvala puno. Hvala matori, odlična je priča, moram ti priznam. Jeste, stvarno jeste. 011 311 6464